profesionalno, a moja nova porodica, da kažem, imamo 5 unučadi i uživamo u njima. Što isekli Srđana. Hvala. Gde si Srđane, kažem, nemam pojma. Trenutno sam u Virginiji, mada imam i kuću u San Francisco, tako da sam između Kalifornije i Virginije. I Beograda. Odeljenje je te daleke 1970. godine brojalo 28 đaka. Gotovo svi su visoko obrazovani, ostvareni ljudi. Danas žive na više kontinenata, ali se uvek sete svojih gimnazijskih dana kao i drugova kojih više nema. Trebalo je dosta hrabrosti, lucidnosti i pozitivne energije tokom perioda korone da bi se ostvario ovakav performans. Pokazali su da im godine nisu prepreka da dosegnu tehnološke vrhove. Uostalom, kako kažu, generacijski su navikli da uvek budu prvi. Jedna od izuzetnih generacija u gimnaziji Svetozar Marković koja je maturirala daleke 1970. godine i pre par meseci smo stupili u kontakt, oni su mi izložili svoju ideju i rekli da zbog čitave situacije, dakle, oni žele da naprave jednu posebnu godišnjicu, odnosno jednu jubilarnu 50-godišnjicu mature. Ja sam pristao, razgovarali sa koleginicom koja vodi alumni klub i prosto dogovorili se da do ovoga dođe u nekom trenutku kada okolnosti to dozvole i evo danas konačno, dakle, posle višemesečnih priprema se realizuje ova 50-godišnjica, online 50-godišnjica mature. Dakle, po prvi put u istoriji gimnazije Svetozar Marković imamo jednu online godišnjicu mature. Ono što je jako zanimljivo, da su to u stvari naši učenici koji slave čak 50 godina mature. Dakle, nekako najstariji daju primer svima nama. Jasno, i to se sad dešava u godini kada je vaša gimnazija dobila status gimnazije od nacionalnog značaja. Da, ministar je najavio da gimnazija Svetozar Marković treba da dobije status gimnazije od nacionalnog značaja i mi smo zaista izuzetno ponosni i srećni zbog toga. Nadamo se da će se to vrlo brzo realizovati i da ćemo prosto moći da i u tom nekom modu damo dodatnu podršku i učenicima i nastavnicima kako bismo još kvalitetnije radili u budućnosti. Da li ste možda do sada imali priliku da nešto slično uradite online? Ne. Znači, zahvaljujemo se apsolutno prvi put da se u gimnaziji Svetozar Marković obeležava online godišnjica mature. Mislim, izuzetna stvar, zato smo prosto i pristali i zato smo danas ovde da podržimo naše učenike u toj izuzetnoj akciji. Svi ti ljudi su završili gimnaziju 70. godine. Možda se ni vi ni ja nismo rodili. Ja sam roditelj. Sad kad pogledate tako unazad, relativno ste, ako mogu da primetim, možda i najmlađi direktor srednjih škola i gimnazija u Nišu. Kada pogledate na te generacije ljudi, šta su danas postigli, šta su inače postigli u životu, možemo li da kažemo da su oni ipak bili naprednije generacije u odnosu na ove danas? Pa sad, da li su bili napredni ili ne, ali svakako da su bili izuzetni i to svedoči njihov životni put. Dakle, mi smo danas čuli da su to uglavnom doktori nauka, profesori, vlasnici kompanija širom sveta. Portfolio tih ljudi je zaista neverovatan. Dakle, oni su radili puno, imaju zaista blistave karijere. Verovatno, kada bismo prelistali portfolio većine učenika gimnazije Svetozar Marković, našli bismo slične uspehe, tako da na to zaista samo možemo biti ponosni. Ja kao direktor gimnazije Svetozar Marković danas sam izuzetno ponosan na to što možemo da ugostimo naše učenike i što će verovatno ovo možda u budućnosti postati jedna lepa praksa koja je započela ovde kod nas. Gimnazija Svetozar Marković uvek mogla da se pohvali inovativnim konceptima, tako da je ovo još jedan onako u našem portfoliju izuzetno inovativnih koncepcija. Ne deprimira li pomalo to što su svi ti ljudi ipak negde otišli van naše zemlje? Pa, verovatno da, ali ja sam siguran da svako da negde kroji svoj životni put, da ima i puno onih koji su ostali, puno naših učenika i danas ostaje ovde, oni su nakon škole završavaju studije, postaju profesori fakulteta, postaju direktori javnih preduzeća, postaju zaista lideri u svojim oblastima, tako da negde i s jedne i s druge strane možemo zaista biti ponosni na njih.
gde god da ih je životni put odveo. Ono što negde mi možemo da kažemo to je da su deo svog života proveli ovde i da je negde gimnazija Svetozar Marković ostavila trag u tim njihovim zaista bogatim i uspešnim životima. Ja vam čestitam na tome što ste uspešno realizovali ovaj program online mature i to te najstarije generacije koja je izašla iz gimnazije Svetozar Marković. Hvala vam, hvala. Hvala vam. Iako online, obeležavanje mature nije prošlo bez muzike. Specijalni gost ove jedinstvene proslave bio je Miroljub Mika Jovanović, član legendarnih Lutajućih srca. Za sve prisutne u virtualnoj, ali i u pravoj učionici, pesmom Još malo, spojili su San Francisco, Toronto i Niš. My darling, stay a little longer. Još malo. Živjeli smo lepo, nekoliko dana, daleko negde od ovog grada, tamo gde maestra kuva, želim da nas ljubav uvaki. Ljubica, fenomenalno. Zadovoljni virtualnom proslavom, nekada odlični đaci dogovorili su se da sledeće godine idu na popravni, po prvi put u životu. Ako korona ne ponavlja, dolazimo u Niš na jubilar. Predodređeni da budu posebni, maturanti iz 1970. su svoju nesvakidašnju proslavu jubilarne mature imali u godini kada gimnazija Svetozar Marković treba da dobije status gimnazije od nacionalnog značaja. Bili su zaista raspored